Zatim imamo odluku o obrazovanju lokalnog koordinacijalnog tela za socijalno uključivanje Roma i Romkinja. Znači, opet je, da kažem, i ranije smo takve odluke donosili u dekadi i ovoga puta za romsku populaciju gde je mogućnost da uključivanje Roma u celokupnu aktivnost, da kažem, da se izrazim, života i u nekoj normalizaciji sa svim ostalim građanima, izvinjavam se, tako da je u okviru toga se stvara taj jedan savet koji će da koordinira i da ukazuje ili da pomaže u svemu tome. Šta još imamo dalje? Imamo razrešenje imenovanja, imamo u okviru razrešenja imenovanja prestanak mandata dva direktora javnih preduzeća, jedno je iz Toplane i drugo je iz fonda ili direkcije za izgradnju. Imali su do sada ograničeni mandat na godinu dana, njima to ističe i sada je bio izbor novih kandidata, pa vidjet ćemo šta je komisija odlučila, najprve to ide na veće, pa će veće da predlaže skupštine na osnovu onoga šta je komisija predložila. Znači, bilo je tu skoro mesec dana ceo ispitivanje, prepitivanje i rad komisije sa tim kandidatima i onda ćemo vidjeti na samoj sednici koji su kandidati dobili najviše poena i koji će na kraju da sklope ugovor sa osnivačem da bi mogli obavljati taj deo posla. I imamo tu isti iz okviru te tačke, tu su neka razrešenja imenovanja u okviru školskih odbora zbog isteka, zbog promene i tako dalje. Znači, to bi to bilo i na kraju imamo odborničko pitanje. Da li će nešto još da bude vanredno zatraženo dopuna dnevnog reda, to još o tome ne znamo. Znači, neki krajnji rok je sreda kad se to podnosi za petak, 48 sati, ili da li će biti neki amandman na sve ovo što sad o čemu smo pričali, ne mogu da kažem jer još se ne zna, ali vidjet ćemo na kraju, pa tu smo da zabeležimo i to. Da li mislite da će ponovo sednicu da iskoriste pojedini odbornici da promovišu svoje stavove protiv izgradnje mini hidroelektrana? Pa mislim, ako je... Kako ja to gledam, ne bi trebalo to više dešava. Mi smo imali tih dešavanja ne samo iz Skupštine i donosili smo jednu takvu deklaraciju za preispitivanje planova. Znači, ono što je u našoj mogućnosti, ja ću to da ponovim, ono što je u našoj mogućnosti, jer, ponovit ću, to se nalazi u Parku prirode. Parkom prirode diriguje ili komanduje ili odlučuje, da kažem, ministarstvo, resorno, država, vlada i tako dalje. Prema tome, mi tu niti neke dozvole izdajemo, niti možemo izdavati, niti možemo nešto da zabranimo, jer mislim da to sama vlada treba da uradi, da sve to preispita i da kaže da li je to u redu ili nije u redu. Imali su i skupove koji su održani na trgu i u nekim drugim možda mestima, tako da ne znam čemu bilo više da se bavimo tom temom. Čuli smo i ministarstvo koje je podržalo inicijativu da se park prirode očuva i da se možda više promeni način taj izgradnje, jer tu postoje varijante derivacionih i ovih normalnih, da kažem, mini elektrana. Šta će od svega toga da biti, neka odluči onaj koji ima nadležnost nad tim.